snaganaroda.net. Dobar dan, poštovani gledaoci. Emisija Inforatnici protiv novog svetskog poretka na radiju Snaga naroda. Prošle dve subote imali ste zadovoljstvo da Vesna Pešić bude inforatnički komandant. Evo i danas je u svojoj husarskoj opremi, u mundiru i jahaćim čizmama. Spremna je za nove inforatničke podvige i na moje veliko zadovoljstvo Vesna će i početi svoju emisiju na radiju Snaga naroda od 1. marta, Vesna, je li tako? Pa da, najverovatnije. Ali to ćemo saznati i blagovremeno obavestiti, naravno. Inforat se nastavlja. Naravno, 96% savremenog ratovanja sprovodi se u formi inforata, u formi manipulacije, u formi kontrole uma, propagande. Time ćemo se baviti i danas. Cilj nam je da podignemo nivo razumevanja događaja, jer je, čini mi se, ovo jedinstvena prilika u istoriji da narod može da sazna šta se zaista dešava. Naime, kontrola uma je do sada bila dominantna, ali zahvaljujući tehnologiji najpre, mnogi izvori su postali dostupni i sada, po prvi put u istoriji, narod je u stanju da razume šta se dešava. To je trenutak koji treba iskoristiti. Globalisti se spremaju da zatvore ove linije komunikacija. U tom smislu spremaju najrazličitije forme ugovora i deluju preko svojih kompanija, kakve su Google, Facebook i ostale socijalne mreže. Znači, Inforat trebalo bi da sada uđe u jednu fazu u kojoj ćemo sve više podataka imati i moći da se krećemo tim pouzdanim putevima istine, jer istina je ono što je najvažnije i najsvetije i do čega treba dopreti, a u ostalom globalisti nisu i oni koji vladaju uzalud najviše pažnje tokom istorije usmeravali na kontrolu uma. Danas se bavimo ovim dešavanjima. Najpre da krenemo preko nekih praktičnih pitanja koja nas, naravno, ostavljaju veoma zgroženim. Jedno je istraživanje da 73% Srba ne bi ratovalo za Kosovo. To je istraživanje Beogradskog centra za bezbednosnu politiku. Prema istraživanjima i glasači, većina glasača desničarskih stranaka, poput Srpske radikalne stranke i Dveri, ne bi bila spremna da se lati, tako citiram istraživanje, oružja zbog Južne Srpske pokrajine, to piše Blic, naravno Blic je Ringierov list i jasno je da je ovo istraživanje celo, možemo reći, urađeno sa ciljem, razmatrat ćemo danas koji bi to mogao biti cilj. Pitanje koje je postavljeno je da li smatrate da je opravdano ući u oružani sukob da bi Kosovo i Metohija ostali u sastavu Srbije. Naravno, postavljanje pitanja igra veoma veliku ulogu u rezultatima ankete i način na koje se ono formuliše je od značaja. I ne možemo reći da samo pitanje da li smatrate da je opravdano ući u oružani sukob da bi Kosovo i Metohija ostali u sastavu Srbije, pitanje koje nije dvosmisleno, jer ono jeste dvosmisleno, znači Kosovo i Metohija bi mogli da se očuvaju i drugim sredstvima, naročito poštovanjem rezolucije 1244, ali razmatrat ćemo i ovo pitanje. Srbija nije priznala samoproglašenu nezavisnost Kosova Republika u preambuli Ustava, još uvek, spremaju se da nam promene Ustav, stoji da je Kosovo i Metohija sastavni deo Srbije. I jasno je da čitav ovaj proces, odnosno čitava ova anketa ima za cilj da pomogne odvajanje Kosova i Metohije od Srbije. I ako pogledamo, Beogradski centar za bezbednosnu politiku se naziva nezavisnim istraživačkim centrom. Citiram šta oni kažu o sebi na svom sajtu. Oni radi na unapređenju bezbednosti građana i društva, zasnovano je na demokratskim principima i poštovanju ljudskih prava.
posebno istražuje dinamiku i domete državnih aparata sile Republike Srbije, kao i probleme njihovog stavljanja pod demokratsku civilnu kontrolu i javni nadzor. Dakle, njihov važan deo aktivnosti, kako kažem na sajtu, usmeren je na javno tematizovanje potrebe i izgleda za uključenje Srbije u regionalne i globalne procese saradnje i integracije. Direktor je Sonja Stojanović-Gajić. Znači, centar je nevladina organizacija, finansira se spolja i direktorka ističe da je radila kao saradnik određene misije OEPS-a, koji je uz pomoć verifikacione misije Vilijama Vokera svojevremeno inscenirao slučaj Račak, a slučaj Račak je poslužio kao direktan povod za agresiju NATO-a na SRJ 1999. godine. Izvanrednu analizu iz koje i čitam ove podatke je uradio Stefan Božić, kako radi propaganda, Srbi ne bi ratovali za Kosovo, objavio je Facebook reporter. Sledeća stvar na koju želim da skrenem pažnju, o čemu želim takođe da se moji gosti, a tu je nam i profesor dr. Velimir Abramović, kada smo saznali za izložbu o kojoj smo zaista dugo razgovarali očekujući da se ona organizuje i da ta istina bude prisutna, Skrivani holokaust, izložba o Auschwitzu, Balkanskog poluostrva, videli smo da nije održana u Palati Ujedinjenih nacija, kao što je najavljivano, već u mestu Hoboken na severu države New Jersey i nije održana pod nazivom Skrivani holokaust, izložba o Jasenovcu, već Jasenovac, pravo na nezaborav. Naravno, to smo sve saznali zahvaljujući ljudima sa lica mesta koji su otkrili da je u stvari izložba održana u Hobokenu u ulici Harrison broj 51, to je neka renovirana na četvorospratnica, bivša industrijska zgrada ili magacin koji se izdaje u zakup amaterima, fotografije filma za sastanke i izložbe i tako dalje. Tarifa je 1000 dolara na dan, za nedelju dana 5000 dolara. Čovek koji je to javio iz Njujorka opisuje taj deo Hobokena kao ružan, zabačen i da nije bilo uopšte nikakvih velikih poseta. To je ružno lice Amerike, zgrade su okolo dotrajale i stare. I to je ono što je dopisnik politike Mirjana Sretenović naslovila kao eho jasenovačkih žrtava, izložba Jasenovac, pravo na nezaborav, suze i bele ptice pored kamena Jasenovca u Njujorku. I to je zaista žalosno, veoma žalosno i naravno na izloženih plakatama je pisalo država nije uperena protiv jednog naroda, religije ni države. I šta reći, govorio je na zapaženom nastupu jevrejski prijatelj poput izvesnog profesora Gideona Grajfa iz Izraela, eksperta za Auschwitz, i on je govorio ime srpskih stručnjaka kao ekspert za Jasenovac, jer zaista neverovatno je da eto mi Srbi ne možemo ni da govorimo o srpskim žrtvama. Jasno je da je ovo pitanje svih pitanja i da je to crvena linija koja se ne može preći. Ta potreba da nam nakon tolikih žrtava i jednog stravičnog zaista genocida nakaleme teret genocidnog naroda je vrlo jasna i prisutna. O tome u zadnjem tekstu, u poslednjem listu pečata, piše i Stefan Karganović, direktor fonda Istorijski projekat Srebrenica, predmet Kravica, Srebrenička prevara stiže u Beograd. Naravno, cilj je da mi sami sebe osudimo za ono što žele da ukarakterišu na globalnom nivou kao genocid ovde i to u sred Beograda za slučaj Kravica. I Kravica je jedan od dva statistički najvažnija segmenta Srebreničke prevare, kaže Stefan Karganović. Zbirno te dve lokacije dosežu skoro, reči o Branjevu, gde je navodno stradalo oko 1700 žrtava, u Kravici od 1000 do 1500 i zbirno, to je skoro polovina srebreničke cifre.
koja je tu negde zaokružena na 8000 žrtava, a u samim predmetima u Haškom tribunalu je ta cifra skoro prepolovljena. Znači, zahteva se od Srbije da pred svojim sudom obavi ovo suđenje i na taj način svoj pečat udari na službenu verziju. Naravno, Srbija će time na jedan način implicitno makar priznati svu odgovornost, dok Sarajevo u Međunarodnom sudu pravde u Hagu podnosi zahtev za reviziju presude iz 2007. godine, kada je Srbija bila oslobođena odgovornosti za genocid. Dakle, u politici se baš ništa ne događa slučajno. Danas ćemo analizirati sve ove događaje. Evo, krenut ćemo sa Vesnom Pešić. Vesna Pešić nikada ne prestaje da ratuje. I sada je upravo pružila izazov Srpskoj akademiji nauka i umetnosti i bacila im rukavicu u lice, što će naši gledaoci upravo videti na snimku objavljenom na YouTube-u na kanalu Pešić i sinovi. Ovo iza mene je Srpska akademija nauka. Po svim mogućim pravilima, s obzirom da ima predznak Srpska u svom nazivu, ova institucija trebalo bi da okuplja najbolje među nama i da brani srpske nacionalne interese. Ali izgleda da to baš i nije tako. Da li ste čuli da je u proteklih 20-30 godina bilo ko od članova ove znamenite institucije oglasio se kada je bilo to potrebno? Oglasio se kada su bili u pitanju srpski nacionalni interesi. Naravno, čast izuzecima, jer oni uvek postoje. Ovih dana na pitanje da se u ovoj instituciji organizuje promocija knjige posvećene Dimitriju Mitrinoviću, zaboravljenom srpskom geniju koji, gle čuda, nije bio član ove institucije, odgovoriše da oni promovišu samo knjige svojih članova. Takođe, na pitanje da se u ovoj instituciji održi promocija knjige Genocid nad Srbima u Sarajevu od 1992. do 1995. godine, svedočanstvo preko 60 preživelih logoraša, odgovoriše takođe da oni promovišu samo izdanja ove akademije. Gospodo drugovi, pa koga vi promovišete? Za čije interese vi uopšte radite? Po svemu sudeći, vi ste jedno potpuno zatvoreno društvo, a takvih društava ima koliko god hoćete, ali na sreću ne nose predznak Srpska. A tu ako krenete malo levije, iz ovu ulicu, Knez Mihajlovu, i predlažem vam da to što pre učinite, naići ćete na mnoštvo penzionera koji tu na Kalemegdanu igraju domine i šah. Pa pošto je ovo predkumska ustanova, predlažem da se priključite tim penzionerima i da odigrate neku partiju šaha. Em ćete biti na svežem vazduhu, em ćete uraditi nešto korisno. Nastavljamo emisiju Inforatnici protiv novosvetskog poretka. Vesna, recite nam o ovoj bačenoj rukavici izazova. Pa evo ovako, vrlo kratko i sažeto. Pre neki dan, mislim da je to bilo prekiče ili nakiče, sticajem okolnosti bila sam u Akademiji nauka zato što je jedan zaposleni iz Akademije nauka me pozvao da kupi jednu knjigu koja je objavljena pred prošlogodišnji sajam knjiga kod nas. To je knjiga Genocid nad Srbima u Sarajevu od 1992. do 1995. godine. I na moje pitanje da li se to kupuje za fond biblioteke Akademije nauka, on mi je odgovorio da ne, već to kupuje u privatne svrhe da bi poslao jednom japanskom akademiku u Japan. Ok, ja sam, pošto sam i tako bila u nameri da odem na jednu promociju jedne knjige u akademiju, otišla i rekla, dobro, ja ću vam doneti tu knjigu. I tako je slučajno
se dogodilo da sam saznala da je jedan japanski akademik tražio tu knjigu da mu se kupi, ali ne i akademijina biblioteka. A onda sam pomislila ne bi bilo loše iskoristiti priliku, pošto sam već bila tamo, da razgovaram sa ljudima iz akademije, da se možda u svečanoj sali akademije, jel tako, koja je predviđena za razne promocije i konferencije, održi jedna promocija ili možda neki okrugli sto na temu ove knjige i na temu genocida počinjenog u Sarajevu od 92. i do 95. godine, što je i istoimeni naziv ove knjige, u kojoj su zapravo svoja svedočenja dali preživjeli logoraši iz 300 i nešto logora u Sarajevu i okolini koji su bili formirani u ovom periodu za Srbe, jel? Međutim, odgovor akademije je bio da oni promovišu samo izdanja svoja sopstvena, dakle izdanja Akademije nauka. Onda sam rekla, dobro, ok, hajde onda da promovišemo knjigu o jednom srpskom geniju, kao što je bio Dimitrije Mitrinović, čovek koji je, dakle, malo poznat čovek koji nije bio član, da li na sreću ili na, ili na užas upravo te institucije, rekao, hajde da onda promovišemo knjigu jednog čoveka koji zaista zaslužuje da se o njemu govori na najviše mogućem nivou i tako dalje. A onda sam dobila opet odgovor da oni promovišu samo knjige svojih članova. Tako da to je bio direktan povod za onaj snimak koji smo upravo videli, koji sam ja tog istog dana uveče napravila ispred Akademije nauka, smatrajući to svojom građanskom dužnošću prosto, jer ako je to institucija koja treba da okuplja najbolje među nama, jel tako, nisam videla ni jedan mogući opravdani razlog, dakle, da se odbije da se ovakve dve knjige koje su od suštinskog značaja za nas, jedna govori, dakle, o jednom srpskom geniju marginalizovanom, druga govori o zločinu nad Srbima, da se takve teme ignorišu bez obzira što nisu produkt objavljivanja, dakle, Srpske akademije nauka ili što ih nije pisao neki od akademičara. I onda sam prosto postavila pitanje čemu ova institucija služi? Ova institucija koja u svom nazivu ima predznak Srpska, očigledno ne služi srpskim interesima, niti se bavi znamenitim ljudima Srbima, niti se bavi zločinima nad Srbima. Dakle, apsolutno ne odgovara onome zašto se izdaje, jel tako? I pošto to očigledno je jedan, kako sam i rekla u tom kratkom snimku koji sam morala da podelim prosto, to je jedan udoban starački dom, jedna predhumna ustanova, relativno udobna, jel tako, u kojoj se oni sastaju. Ja ne znam što ti ljudi tamo rade. I onda sam im svima kolektivno predložila da se prošetaju malo levije tu niz Knez Mihajlovu ulicu i da odu do Kalemegdana, jer tamo se isto sastaju razne grupe zatvorenog tipa, otvorenog tipa, penzioneri tamo igraju domine, igraju šah svakog dana, pa neka idu malo da poigraju neku partiju šaha, neka urade makar nešto pošteno. Tako da, Akademija nauka i umetnosti bi se verovatno već nazivala Akademija nauka i umetnosti Srbije, da skraćenica ne bi bila ANUS. Ma znate šta, nivo intelektualnog života akademika je najniži nivo koji je moguć. Ispod toga su samo gliste i bakterije, oblici života koji nemaju centralni nervni sistem nego ganglije. Zašto to kažem? Zato što njih ima 155 redovnih akademika, oni su se isključili iz društvenog života da bi sačuvali svoje pozicije. Zašto? Zato što prvo, imaju akademski dodatak. Drugo, ne plaćaju nikakav porez. Jedino crkva i akademici ne plaćaju porez na dohodak. A s druge strane, to su ljudi koji se anonimno biraju po potpuno privatnom sistemu. Zašto bi se anonimno birali naučnici i umetnici? Ljudi koje svako zna.
Dakle, mi danas od sadašnjih akademika, jedva se sećamo i ko je predsednik akademije, a kamoli da možda nabrojimo akademike. Dakle, mi kad govorimo akademice, mi govorimo o Milutinu Milankoviću, Ivanu Đaji, Nikoli Teslu, ljudima koji su umrli pre 50 i 100 godina. A današnji akademici ne postoje uopšte u intelektualnom životu nacije. Da ne govorimo o moralnom momentu, jer akademija koju je predložio kardinal Richelieu prvi, francuskom kralju Luju XIII, on je predložio da se stvori, pošto ima mnogo intelektualaca, kaže, koji šetaju okolo i bune narod, da se stvori jedno telo koje bi bilo potpuno korumpirano, a gde bi njegovi špijuni, u stvari crkveni i državni, skupljali ideje koje bi kasnije mogli da primenjuju kako im to pogoduje. Tako da ideja akademije, ideja korumpiranog intelektualca od samog osnivanja. Posle su to, naravno, i drugi prihvatili, Pruska akademija, kraljica Pruske, a kod nas je to nešto što je apsolutno neprihvatljivo. Mislim da bi trebalo da, prvo se suspenduje zakon o akademiji. Oni, na primjer, akademici nemaju recenzente kad podnose projekte u Ministarstvo nauke. Šta to znači? Znači, ja skupim svoju familiju, skupim svoje ljude kojima dajem platu i projekat uopšte niko ne kontroliše, jer je tako zamišljeno. Dakle, ukratko, treba suspendovati zakon o akademiji, raspustiti akademiju nauka i ponovo osnovati naučno društvo sa jedno 10-15 članova koliko ih ima u Srbiji. Jer je nemoguće da mi imamo 155 akademika, a da zajedno Francuska akademija i Royal Society engleski nema više od, sad ću ja reći, što je negde oko 90 i nešto. Pa to je apsolutno isključeno da mi imamo ljudi. Veljo, i da narod iz koga ti akademici potiču, dakle uopšte nema pojma ko su ti ljudi. I čime su oni toliko zadužili srpski narod da bi bili akademici. I da imamo da profesor Milan Brdar nije mogao da postane član akademije i to je sve završeno. A to je čisti plus. I to je ceo proces koji je završen podzemnim radnjama u okviru društvenog odeljenja. Pa znate kako to ide? Recimo, akademik ima svog koga predlaže. E, onda sad on prvo lobira, onda on pravi večere kod sebe, pa kod drugih, i to traje neka dve, neka četiri godine, dok ne skupi dovoljan broj glasova da bi u anonimnom glasanju mogao da proturi svog kandidata. Ali kažem, prvo, anonimno glasanje. Šta to govori, pobog? Šta to uopšte znači? Pa to je tajno društvo, očigledno. Dozvolite, u Royal Society je javno glasanje. Autistična organizacija. A u engleskom kraljevskom društvu je javno glasanje. Jer vi ako ste protiv, treba da obrazložite. Šta, s čim se ne slažete, zašto, kako? I za i protiv morate da obrazložite. Sigurno. A ne da se... Akademija, sad, šta je naša akademija, ajde sad govorimo, da kažem, ozbiljno i otvoreno, to su u stvari poslednje instance stranih obaveštajnih službi, centar moći te obaveštajne, dakle, kojom se manipuliše ovaj narod do nivoa okupacije, okupiranosti, ide preko akademije. Vlade se menjaju, akademici su za uvek, takođe važi i za Sveti sinod. Od 22 člana Svetog sinoda Srpske pravoslavne crkve samo 4 nema firme. Zašto? Zato što ne plaćaju porez, kao ni akademici. To su najveći naši društveni paraziti. Da kažem, ajde, u vladi su lopovi, to je jasno, imaju agencije, ali ovi su ti koji daju legitimitet i koji u stvari predstavljaju pravu blokadu društvene promene. Oni, zato što su oni doktori, profesori, tralala, a šta to uopšte znači? Doktor, profesor je Jorgovanka Tabaković i Nebojša Stefanović i Siniša Mali. Dakle, sad je kompromitantno biti doktor, profesor uopšte, a biti još i akademik, to znači biti hulja. Direktno to znači. Da, dakle, došli smo na nivo gde su takvi ljudi apsolutno devalvirali nivo akademije, devalvirali nivo diploma, devalvirali nivo apsolutno, i ja sam ih zbog toga poslala na Kalemegdan. Sigur. Neka se ljudi malo prošetaju, u tim godinama nije loše brinuti o zdravlju, malo disati svež vazduh, igrati domine. Očigledno da se veoma malo uznemiravaju zbog situacije kakva je u zemlji i da... veoma mnogo brinu o svom zdravlju. Ovo hoću da vas pitam. Primer je, izvolite primer. Primer, na primer, ovde se govori o ocu nacije koji je kao spasavao Srbiju, ali eto nije uspeo, bio je sam protiv svih, a njegov ime i prezime je Dobrica Ćosić. Prvo, mi znamo da Dobrica Ćosić nikad nije napisao ni jednu svoju knjigu. Daleko je sunce,
To je napisao ovakav jedan kupus od hartije i dao je to Oskaru Daviću. Ovo što sad govorim je meni lično Oskar Daviću pričao. Oni su se već posvađali bili tada u to vreme. Dakle, taj kupus Oskar je pogledao i rekao, znaš šta, kaže, Dobrice, ovo najbolje da baciš. Dobrice je poslušao i bacio prvu verziju romana Daleko je sunce i onda je pisao drugu. E, drugu nije dao više Daviću, nego, pošto je bio član CK Srbije, onda je lepo preko svojih veza angažovao profesora, starog profesora književnosti od pre Drugog svetskog rata, Đurađa Gavelu. Postoji ugovor sa Đurađom Gavelom da sredi rukopis Daleko je sunce. Dakle, to je pisao Đurađ Gavela, de facto, samo na osnovu, da kažem, rustikalnih motiva sa Kosmaja koje je polupismeni Ćosić u stvari njemu dao. Drugo, Deobe i korene, to je pisao Žika Stojković, da skratim. Onda Bajku, to je pisao Mihajlo Marković, je tačno. Pa poznato je da je Ćosić davao mnogim ljudima da pregledaju njegove rukopise i da daju sugestije. To se održalo do kraja. Ja sam razgovarao s Dobricom. Iz prve ruke. Ja sam s Dobricom Ćošića razgovarao. Ali ipak stavljati Dobricu Ćošića i njegovo delo u isti koš sa ovima koji su danas na tim funkcijama. Naravno, čast izuzecima poput profesora Vasilija Krestića, akademika, i nekolicine još koji se zalažu. Čast izuzecima, naravno. Čast izuzecima. A znate li koliko je Dobrica izabrao od ovih 155? Bar polovinu, lično on. U tom se radi. To su ti akademici na takav način postali. To je Titova lažna srpska elita. O tom se, na koju smo mi pristali, oni se anonimno izabiraju. Možemo razgovarati nekom drugom prilikom, pošto je svakako reč o čoveku, o čijem delu i u ostalom onome što se sa tim delom danas radi, jer to delo je podvrgnuto jednom procesu potpune marginalizacije i stavljanja u isti koš neprihvatljivog dela, poput recimo onoga što se sada radi sa Andrićem, što je prosto neverovatno, i Njegošem. To su sve simptomi jedne izuzetno bolesne civilizacije u kojoj se sada nalazimo. Ali ovo hoću da vas pitam. Ali su Andrić i Njegoš sami pisali svoje knjige, za razliku. Pa pisao je i Ćosić sam. Nije, znam čoveka, pet puta sam s njim razgovarao u životu, on je polupismen čovjek, ja vam to lično svedočim. To je prosto nemoguće, jer evo, ja recimo jako dobro poznajem opus Dobrice Ćosića i iz tog kulturu. A ja hoću da se nadovežem na ono tvoje pitanje malo pre. Ako se ne bave nacionalnim pitanjem, ako nemaju morala, ako se nikada nisu oglasili po pitanju od nacionalnog značaja za zemlju u kojoj pripadaju, u kojoj žive na kraju krajeva, koja im je sve te privilegije dala, ima jedan divan izraz koji je jednom upotrebio Milo Lomper, koji kaže, pa oni se bave samo preživljavanjem u vremenu i prostoru. Znači, mislim da je to prava slika. Međutim... Ali, Vesna, ne treba zaboraviti da je pitanje mentaliteta izuzetno tu dragocenu uključiti u analizu, jer vidimo da se sada na intelektualnoj sceni održavaju ljudi koji idu tim lestvicama i onda im je ta lestvica akademik, krunski kamenčić u toj građevini koju su napravili od tog svog života. To što Srbija propada, što je gotovo u stvari de facto sa Srbijom kao državom, ovo sve što se dešava sa narodom, njih to ne dotiče. Njih dotiče njihove privilegije, njih dotiče to kako ostavljaju utisak kod drugih ljudi. Znači, to je to akademik, to je... Zato što svi rade za strane obaveštajne službe, to nisu naši akademici. Ali ja govorim o mentalitetu da oni time dobijaju poene, ne samo svojim parama, nego i to je još jedan moment. Ali to nije samo akademija nauka. Nažalost, u zemlji Srbiji, to je slučaj sa svim, tako reći, sa svim institucijama koje imaju predznak srpska ili srpski instituti i univerzitet. Ali, htela sam da kažem još jednu drugu stvar koju smatram takođe značajnom. Međutim, kada su u
takvim slučajevima ugroženi njihovi lični interesi, kada im nešto ne odgovara, onda i tekako reaguju. Ja se sećam, recimo, pre nekoliko godina, i to je bilo zaista prvi i poslednji put da je Srpska akademija nauka, zapravo nije nauka, nego to je bila galerija Srpske akademije nauka, ona galerija dole, organizovala je jednu izložbu o Vinči. To je bila jedna izložba vrlo, po mom mišljenju lično, vrlo neuspešno koncipirana, zato što je prikazala Vinčance kao neke divljake i tako dalje. A u isto vreme u zgradi Akademije nauka nalazila se jedna knjižara, mislim da se zvala Inicijal, ta knjižara više ne postoji, međutim Akademija nauka je toj knjižari davala pod zakup to mesto, tako da su oni imali neku vrstu simbioze i morali su da slušaju šta akademici od njih zahtevaju. I u toj knjižari su se prodavale između ostalog i knjige izdavačke kuće Pešći sinovi i brojne knjige koje su govorile o Vinčanskom pismu i tako dalje. I bio je jedan plakat vrlo lep koji smo mi tada štampali i oni su tražili, konkretno znam i ko je zvao iz akademije, zvao je Nikola Tasić, akademik Nikola Tasić, arheolog inače, on je zvao da se u vreme izložbe o Vinči ukloni taj naš poster koji je imao onako vrlo slikovito prikazane artefakte iz Vinče sa znakovima iz Vinče. On je tražio i naložio je Inicijalu da ukloni naše postere, jer to, ne znam pod kojim obrazloženjem, jednostavno on je zahtevao od knjižare da to ukloni. Ja znam da sam to prolazeći tamo pitala, pa dobro, gde je ovo? I onda su mi ljudi koji su radili u toj knjižari, dakle, znači kad je njihov interes na neki način ugrožen, kad se oni smatraju povređenim, onda i tekako znaju da reaguju. Eto. Sada bih voljela da čitav ovaj proces, ovo što nam se događa, pokušamo da fenomenalistički sagledamo, fenomenološki. Šta se to zapravo dešava sa srpskim rodom, sa srpskim narodom. Sada, u kom su stanju institucije u Srbiji, u kom je stanju država, da li ona više uopšte postoji i koliko je u stvari ta istina važna za razumevanje, za definitivnu spoznaju gde smo mi danas. Pa vrlo jednostavno, ovde su stvoreni uslovi u kojima ljudi ne mogu da prežive. Dakle, i fizički se odumire, i beži kogod može. 70% mladih ljudi do 25 godina je reklo doslovno sledeće: ja svoju budućnost u ovoj zemlji ne vidim. Mislim, nešto sasvim normalno. Oni imaju taj egzistencijalni impuls preživljavanja i vide da tamo negde može da se živi, a da ovde ne može. Kulturne institucije se zatvaraju jedna po jedna. Evo, najnovije, što sam čuo juče od arhitekte Pališaškog, čovek koji ima 91 godinu, pola Beograda je gradio, kaže, zatvoren je urbanistički zavod. Dakle, sad više ne, estetika i Beograd su se potpuno razišli. Šta to znači? Ja imam pare, ja ću na Terazijama da gradim šta hoću. To je neverovatno šta se ovde dešava. Ja mislim da ljudi i ne znaju razmere u stvari, da kažem, te okupacijalnog sistema. Da saznaju razmere, jer to više nije ni okupacioni, nego genocidalni sistem. Pa uklanja se stanovništvo radi nekog plana. Ja jedino što ovde mogu da dovedem u sećanju, u vezu, to je što je meni pokojni moj tast Bogdan Šešić, logičar i filozof, rekao da je 1961. godine on prisustvovao na Fakultetu političkih nauka gde je predavao metodologiju, tamo jednom sastanku Melentija Popovića, još uvek ima ulicu na Novom Beogradu, taj čovek koji je bio komunistički lider i istovremeno, da kažem, mafijaškom interne. Dakle, na tom sastanku gde on ima pričao o nesvrstanosti i tako dalje, ustao jedan profesor i pitao sledeće: a šta ćemo da radimo ako srpski narod neće da prihvati komunizam? Znate šta je odgovorio Melentije Popović? Naselit ćemo Kineze. Doslovno, ovo iz prve ruke što vam pričam. Dakle, ništa normalnije. Ako vi hoćete ovaj teren bez ljudi koji vam smetaju, onda je ovaj sistem sasvim logičan i on se sprovodi, da kažem, tajno i stručno preko naših ljudi koji su potplaćeni, koji su u stanju, kao vidite, ovaj, recimo, gradonačelnik nesretni,
koji ako mu date neki bakšiš, on će da proda ceo Beograd. I svi su takvi, da kažem, naši političari. Eto, to se dešava. Jednostavno, uklanja se stanovništvo s ovog terena. Dakle, mi, da bismo se uopšte ovde očuvali, na vrlo visokom nivou moramo da redefinišemo naše odnose sa Rusima pre svega, pa onda i sa Amerikom, i sa Evropom, i sa svima, i da dođemo do neke vrste prepoznavanja ko smo. Prema tome, ovo što kaže Vesna u vezi Vinče, e to je pravi identitet na osnovu koga bismo mi mogli da postavimo jednu višu duhovnost koja bi mogla da regeneriše sve te naše veze koje su prekinute. Verujte, i Pupinove s Amerikom, i Tesline s Amerikom, i Save Vladislavića sa Rusijom, i Milankovića sa Evropom i tako da. Sve smo mi to prekinuli, odnosno ne mi Srbi, nego oni koji su Srbe predstavljali u doba komunizma. Ne treba zaboraviti, samo da vam kažem jedan podatak, ne treba zaboraviti da nikada Rusija nije dozvolila komunističku partiju ovde, samostalno, da je Gorki streljan i tako dalje, kao što znate. Mislite, na srpsku. Pa tako je, Hrvatska je zapravo tu bila glavna i u Kominterni vodila glavnu reč. Pa još uvek je Hrvatska glavna. Tuđman je radio za rusku vojnu obaveštajnu službu, Mesić za civilnu, za ovaj KGB, pa oni su i dalje u igri. O tom se radi. Kažite, evo samo jedna kratka digresija, pošto sam sa insajderskih nekih pozicija bila u prilici da razgovaram sa pripadnicima bezbednosnih službi, oni su, koji su bili na, recimo, master studijama u Moskvi, tamo se uči da je obaveštajnu službu napravio ne Sava Vladislavić, nego neki Poljak. Pa Dzeržinski je posle napravio Čeku. To je taj Poljak, nema drugi. I Poljak, Dzeržinski je Poljak, tačno, koji je napravio komunističku obaveštajnu službu. On je bio 12 godina u zatvoru i zatvor je izašao i drugi dan krenuo da organizuje službu za Lenina i preuzeto je oko 70% agenata iz ohrane, to reformističko krilo ohrane koje u stvari vodilo revoluciju, a čiji jedan deo je organizovao federalne rezerve u Americi, gde je prebačen ruski kapital kojim je finansirana revolucija. Ona je finansirana ruskim kapitalom iz Amerike. To objašnjenje i Trumpa, otkud Trump. Sada ćemo nakon... Ali samo da se vratimo na Srbiju. Malo pre si rekao koliki broj 70% omladine odlazi iz Srbije. Zvanično, da. A nismo rekli koliki broj dece umire od posledica NATO bombardovanja. Najveći, a kažu, najviše dece od raka umire u Srbiji, u Evropi. A ako je u Evropi, to je dakle svetski. Ne verujem da negdje drugde umire više. Vesna, ti si objavila i sada treba da izađe iz štampe, evo reci nam, najavit ćemo tu knjigu upravo sada. Obavezno tu knjigu treba najaviti. Sigurna sam da je nećemo promovisati u Srpskoj akademiji nauka, Knez Mihajlovoj, ali ćemo je svakako promovisati i pričat ćemo o tome jako puno. To je knjiga doktora Aleka Račića koja se zove Posljedice NATO bombardovanja. To je zapravo jedan, da kažemo, vid njegovog doktorskog rada koji čovjek nije mogao da odbrani. A znate zašto? Zato što mu nisu dali podatke o tome koliko je ljudi bolesno, koliko je primjeno i koliko je ostalo u životu od kancera tokom i posle NATO bombardovanja. Da, to se krije, da. Znači, ovakvi izvori se kriju, a ove ankete koje si malo prepomenula, ja u te ankete uopšte ne verujem, iskreno rečeno, mislim da su one vrlo namenske i vrlo manipulativno i odrađene. Ali, recimo, ova anketa koja bi bila, ne anketa, nego ova dokumentacija koja bi bila od vrlo velike važnosti za nas, da znamo kako da se organizujemo. Znači, to se krije na nivou. Jer naši ljudi oboljevaju iz dana u dan, iz godinu u godinu. A koje im je objašnjenje? Da ne postoji centralizowana banka podataka za... Da ne postoji centralizowana banka podataka i iz tog razloga čovek nije mogao... A imamo sve, znači, uvedene, digitalizovane, praktično... E, ali za ove nema. Sve podatke... Znači, to se namerno radi da bi se prikrile razmere zločina koji je očevidan, jer je u Srbiji epidemija kancera. Tako je. Jer sada više nemate to sporadične slučajeve, nego imate epidemiju. U januaru mesecu. I kogod gotovo ode kod lekara, vrati se s tom dijagnozom. U januaru mesecu najveći broj sahrana u jednom mesecu ikada u Srbiji, sad u januaru. Zvanično groblja imaju centralizovane podatke, pa su objavili.
Nikad toliko zanima me ovo, pošto ipak cilj inforata je saznati istinu i definisati je. Šta bi vas, kako vas dvoje možete da okarakterišete sada čitavu tu situaciju u Srbiji? Da li, znači, mi uopšte imamo više državu kao narod? Ne. Da li je to mehanizam države stavljen u službu našeg uništenja i šta u tom kontekstu možemo da uradimo? Šta treba sada raditi? Mi smo žrtve vektora velikih sila. Situacija srpska je sledeća. Mora malo da se vratimo u istoriju. 1878. na Berlinskom kongresu dobijena su dva suvereniteta. Jedan bezuslovni, to je crnogorski, koji je vraćen, i drugi uslovni, to je srpski, koji nikad nije potvrđen, dakle, sa granicama i suverenitetom na bilo kojoj drugoj međunarodnoj konferenciji posle Berlinskog kongresa, jer su bili balkanski ratovi, onda smo ušli u kraljevinu SHS, jer je naš kralj Aleksandar ukinuo i državu svog dede Crnu Goru i svoju sopstvenu državu Srbiju i nikad se nije krunisao, nego je bio regent, a zvao se kralj. To su cirkusi, mislim, naši, hoću da kažem, i mi smo dobrim delom u tome svemu učestvovali. Dakle, sada, da skratim... Hoćete da kažete, ima mnogo naše krivice? Pa kako da ne? To. Pa kao i sad. Pa evo i ovi naši političari, treba svi da daju ostavke, a ne da učestvuju u ovoj komediji. Komedije obaveštajnih službi koji, ne znam, Rusija šalje juče Tomi telegram za rođendan, posle 15 minuta on kaže ja ću se kandidovati, a do pre toga nije znao da treba. Mislim, o, naša ili, to liči. Obavezno ćemo se vratiti na ovo, ali možete da nastavite, da vam, kontinuite. Ne, a samo u dve reči, vidite, dakle, Berlinski kongres, pa onda imamo Malteški memorandum. Tamo piše, nezavisna Crna Gora, Makedonija, sve redom, nezavisno Kosovo i prisjedinjene Albanije. To je 90. godine na... 88. E, to su otac Bušov, mladog Buša i Igor Bačov. A to je državni ugovor velikih sila koji se ispunjava, koji mora i Trump i Putin, oni svi to moraju da poštuju. Međutim, šta piše ispod Kosova? Ne piše ništa. Srbija nije definisana. Mi tek treba da definišemo i oblik države, i granice, i sve međunarodno. To zapravo, ovo je sve VD. Ovo nije prava država, o tom se radi. To istoričari treba da objasne, ali istoričari su akademici koji rade za strane službe, koji neće da kažu ni jednu jedinu reč. Ali su akademici. Pa akademici. Akademici. Znate, šta je tu problem? Problem je ovakav. Što? Rusi, koji prema nama, da kažem, imaju takođe vrlo lošu karmu, jer su nas uvek lažno podržavali, nikad stvarno. Amerikanci koji su ovde bombardovali, Evropa koja je bombardovala. Engleski predlog i Rusima i Amerikancima je da Srbija promeni oblik države u monarhiju. I zato je ovaj haos sad na predsjedničkim izborima. Dakle, mora ustavotvorna skupština, mora da se odredi oblik države, da se garantuju granice, tad možemo reći da smo nova zemlja, ali pre toga moramo primiti Republiku Srpsku u tu novu državu. Ja ne znam zašto ljudi to ne kažu. Ja, političari možda ne znaju ovo što govorim, ali istoričari kao obaveštajci... Pa ne znaju ni istoričari. Pa neki obaveštajci, pretpostavljam. Recite nam monarhija, znači Karađorđevići, što znači crno plemstvo, je li tako? I pa, onda već ulazimo... Koje drugo plemstvo postoji? Šta da radimo? Da. Mi, naravno, u našoj emisiji ćemo se potruditi da zaista spoznamo tu pravu istinu. Ali je monarhija, jeste neko rešenje. Samo da vam kažem, zato Trumpov telegram, recimo, Vučiću sad za dan državnosti nije sadržavao Evropsku uniju, izbačena Evropska unija, jer mi ne možda idemo u Evropsku uniju. Ko ide? Niti ima granica, ne zna se ništa. Znači, mora sve ovo da se sredi, ako bude Evropske unije, onda će se to definisati kasnije. E, i zato je Toma ušao u trku, zato u stvari da napravi haos. Mislim da, u stvari, počinje potpuno preobražaj države. Zašto? Jer Amerikanci traže od Rusa. Rusi su na Malteškom memorandumu dobili oblik države, ekonomiju, Amerikanci su dobili granice. Niko od njih nije, u stvari, ispunio stvar do kraja da se zna šta ovaj teren predstavlja u pravnom smislu, u ekonomskom, u političkom. I sad je Amerika, koja se promenila, tražila od Rusije da da odgovarajući odgovor, to je da se sredi Balkan. E, to je onda smisao ruskog telegrama. Ali već je došlo iz Trumpove administracije nepovoljne po nas konstatacije u kojima se dovodi u pitanje Makedonija. Vidimo da je cilj da se stvori velika Albanija, da se sve to i tekako to je sve dogovoreno, to ništa novo. Ja vam kažem, to 88. potpisano. A da se srpski
faktor potpuno zapravo eliminiše. Da, e, od nas zavisi. E, ajde napravimo mi sad elitu koja će se pregovarati, a ne Vučić da pregovara. Pa Vučić nama je pregovara. Jako stalo da mi ovaj problem ipak sada dovedemo u vezu sa onim šta možemo da uradimo. Da, i sam htjela da kažem na osnovu ovoga što je Velja iznao. Dakle, mi imamo nešto što govori, što su istorijske činjenice, što su podaci. Yes. A s druge strane, šta je ono što prosečan građanin u Srbiji može da vidi? Ajde da kažemo unazad 30 godina. Može da vidi reality show. Znači, politički. On vidi reality show. On vidi reality show. I politički reality show. Da, da, u svakom, u svakom smislu. Dakle, on je neprestano izložen realityju. Evo sada, pred izbore, on je izložen jednom neizboru zapravo. Tačno. Jel' tako? Potpuno zbunjen od izbora. Jer ko su ljudi za koje treba da glasamo? I kako uopće ti izbori svaki 6 sekundi, ja? Jer ko su ljudi za koje treba da glasamo? To su neki političari, po znacima navoda, koji su ovde, koji se protežu na političkoj sceni Srbije unazad 30 godina. Tako je, da. Za koje svi znamo ko su, šta su i šta rade i šta su uradili. Ne znamo još šta će uraditi, ali na osnovu onoga što su uradili može se pretpostaviti ništa dobro. Da. I mi smo, dakle, kao prosečni građani Srbije dovedeni u jednu mat poziciju gde nemamo izbor. Mi nemamo samo viša svest nas spašava. Ništa drugo. Mi gledamo sve pogrešno. Recimo, nije se Karić vratio u Srbiju, nego on izbačen iz Rusije sa određenim mafijaško-rusko-ekonomskim zadatkom ovde da kupi Telekom. On je zato tu došao, za rusku mafiju. O tom se radi. Nije Vučić postao kandidat za predsjednika, nego je smenjen sa mesta predsjednika vlade. Mi ne vidimo stvari dobro. Hoću da kažem, to ima potpuno drugačiju vizuru. Da bi se postavilo Zorana Mihajlović, pretpostavljate, kao deo veoma jasan struktura, to se videlo i preko trilateralne komisije. Ona je u trilaterali, ali ja vam kažem da je mnogo ozbiljnija stvar da ovo bude monarhija. Ustavotvorna skupština. Mi imamo ustav koji svi krše. Ama svi po raznim linijama. Da, ustav je potpuno pretvoren u jedan dokument koga nema. E, mora da ustavotvorna skupština, e, to je početak. Ali, postoji ovaj deo raspada Bosne. Bosna se očigledno raspada, tu su svi složni. Evo, to sad i muslimani rade sa ovom tužbom, obnavljanjem tužbi. To je u stvari raspad Bosne. To je pravi. Ali imamo, profesore, samo mi ovo objasnite, pošto je tu u pitanju jedna veoma jasna crvena linija. Možda ćemo mi kao narod nestati i očigledni proces i vuču u tome. Međutim, ono što je ne bi nikako i ni po koju cenu te žrtve koje su bile nastale kao žrtve genocida smeli da zapostavimo. Znači, to je ona istina koja mora jednostavno da prodre. Neophodno je da to bude urađeno. Pa evo, malo pre si bilo, malo pre si pročitala, malo pre si pročitala ovoj izložbi neslavno, jel da, kako se to sve završilo, a bila je najavljivana da će biti u Ujedinjenim nacijama i tako dalje, što je trebalo zaista po svemu i da bude, ali eto nije. A i Akademija nauka nije procesuje... Po magnum crime na engleskom jeziku. I prošlo je potpuno nezapaženo, ali šta mi očekujemo od belog sveta? Od belog sveta. Ako mi sami ne znamo, znači u udžbenicima iz kojih naši đaci stiču prva saznanja o Drugom svetskom ratu, o Jasenovcu, nema ni reči. Pa šta mi očekujemo da sad u Ujedinjenim nacijama se govori o Jasenovcu, ako mi sami ne edukujemo naše naraštaje da o tome imaju nikakva pojma? Ovaj nezredni narod misli da će ga Vučić spasti i glasa za njega ili se očekuje da glasa za čoveka koji 10.000 evra da svakom strancu koji ovde zaposli radnika za minimalno. I stavi ga u pelene ili ga drži pod uslovima koji su robovska. Znate kako je smanjena nezaposlenost? Tako što su zbog odliva radnika u inostranstvu. Pogledajte fabrike u Slovačkoj. Mislim, ova vlada je kriminalna. Vučić je za hapšenja, to govorim već više. E sada da recite vaša saznanja o Vučiću koji zaista figurira u glavama ljudi kao neko ko se bori za Srbiju i trudi iz petnih žila. Pa to je vam pameti, zato što... To figurira. Pa figurira zato što je narod hipnotisan iz očajanja. Pazite, čovek pred samom smrću, on počinje da fantazira. Njemu se fatamorgane priviđi. Oni u stvari uopšte ne vide ko je. Oni ne vide više ni svoju situaciju. Ovaj narod je u jednoj fazi kada mora biti
ubačen jedan konac duhovni koji će početi da kristalizuje neku novu elitu. Narod ne može bez elite. Kažem, elita može bez naroda. Zašto da ne? Imam 2 miliona dolara, idem da pišem na Sejšelima memoare. Šta me briga narod? Međutim, narod bez elite je potpuno izgubljen. A narod je dozvolio, ne podržavajući svoje ljude, na primer, profesora Pešića, evo konkretno, pa zašto 10.000 ljudi nije poslalo pismo politici sad posle izložbe, recimo, ili pre? Kaže, čekajte, mi tražimo ozbiljno da se ispita ta stvar. Rusi to rade. Rusi su imali van političke institucije u doba komunizma, koji su, gde masovno su ljudi branili intelektualce, pesnike, filozofe, muzičare, to je tačno. E, i naravno da je kontinuitet održao. Oni su dotle išli da su čak uspjeli na KGB u stvari da deluju, pa je Andropov i neki deo KGB prešao na stranu ovih drugih. I zato se desila unutrašnja transformacija i komunizam je pao tako bez krvi. Zato što su ljudi stali iza toga. A vi ovde, evo, na primjer, ja konkretno imam slobodni univerzitet, nikom ne pada na pamet, ima 5 recimo ljudi koji kažu, jao, evo, ja ću doći ako treba nešto da se preveze i tako da. Ljudi moraju da shvate, da pre svega, moraju lično da procene ideje koje su spasonosne i koje nisu. Ovo što se sada nudi, ovo je čista igra obaveštajnih službi, ovo nema nikakve veze sa narodom što se dešava na policiju, ali baš nikakve. I kada kažete igra obaveštajnih službi, koji su ciljevi u stvari? Kako vi na osnovu svojih saznanja i intuicije možete da zaključite? Šta hoće da se uradi sa ovim prostorom? Urušavanje društvenog sistema radi toga da bi se postavilo pitanje o društvenog uređenja, oblika države. O tom se radi. Jer vidite, recimo, Vučić se direktno za Clintonovu varijantu vezao u Americi, dao je čak i pare, naše pare. 2 miliona dolara. I šta se desilo? On je izvisio. Nema podršku Amerike. Rusi su mu poslali voz, on nije shvatio šta da radi s vozom, izvisio i kod Rusa. On nema nikakvu podršku. Ali kod naroda, zašto? Zato što narod ima akademike koji ima, tih 155 ljudi je najkrije. I televizije i medije na kojima se Vučić neprekidno promoviše. Vesna, kako ti se gledaš? Pa televizije su plaćene, oni plaćaju to. Evo, spomenuo je profesor Abramović i tvog oca, profesora Radivoja Pešića. I kada sagledamo u stvari kontrolu istorije, naše istorije, ona je zapravo izvedena sa jednom nepodnošljivom lakoćom, zahvaljujući čemu? Konformizmu i korumpiranosti onih koji su se uvek našli ovde na čelu institucija. Kako je tvoj otac video uzroke njihovog ponašanja? Kako je on to sagledao? Pa on je o tome dosta pisao u svojoj knjizi Optužujem ćutanje. Mislim da je apsolvirao upravo stanje, da kažemo, vladajuće nauke, vladajućih struktura, moći i tako dalje, upravo u tim tekstovima koji su objavljeni u toj knjizi, gde je on praktično anticipirao i sve ovo što se sada dešava. Prosto je video to nekako unapred. Pa tu su dva problema ležala, tu je problem ležao u dve stvari. Prva je neznanje, dakle i ti profesori i ti učitelji i tako da, dakle ta neka, da kažemo, zvanična, ona nije uopšte bila u stanju, ona nije u stanju, zato što ima polovično znanje. Dakle, ima već znanje stečeno od svojih profesora i tako dalje, nije se nikada ni trudila da to stanje proširi. Da, ne može da prosudi, ne prosuđuje. I jednostavno ne može ni da pojmi, ona ne može ni da pojmi o čemu se tu radi. A druga stvar je ta udobnost. Druga stvar je udobnost, upravo borba za, da kažemo, ne čujem se dobro, jel da? Ok. A druga stvar je udobnost i čuvanje svojih sobstvenih stolica. I to je ono što je, nažalost, i danas aktuelno. A Vesna, to je besmisleno. Oni su potplaćeni da izvrše samoubistvo. Na kraju neće biti naroda, neće biti ni akademije, neće biti ništa. Naravno, ali oni to ne sagledavaju. Oni misle samo do njihovih kratkih malih života. Njih ne zanima ništa što je... Znači, ne da nisu za akademike. Oni su ljudi, mislim, za starateljstvo. A kako vam se čini? Da li tim ljudima
koji danas napreduju na tim društvenim lestvicama, dobijajući titule, počasti i pare koji idu uz to. Evo 80 ordena. U stvari odgovara to što je raslojavanje stanovništva takvo, da oni mogu i u tom smislu sada da budu mnogo iznad naroda. Pa naravno da im odgovara. Naravno da im odgovara. Pa znaš kako, donekle odgovara, ali odnekle nema više ništa. Znate, kad se rastvori društvo, nema ni društvenih institucija, pa onda i akademija nema ni tu slavu, ni taj novac. Neće imati ništa na kraju. Po mom mišljenju, oni beže od istine, u stvari. Njih je strah od istine, jer drugo, svi su obavezni inostranstvo. Pa to je uslov da vi uđete u akademiju, mora se opredeliti za koju ste opciju, da ste za englesku, da ste za francusku, da ste za nemačku, to se zna, lekari idu po nemačkoj, ne znam, biolozi po francuskoj liniji lekari, englezi, istoričari, recimo jedan deo psihologa ide, ja to znam direktno. Tako da nema tu nezavisnih ljudi. Tako je selekcioniran sastav akademije, da tu niko ne sme nezavisno da misli ni o čemu. To je fantastično, to je gotovo savršen sistem negativni koji su oni postigli, ne samo u akademiji, nego proširili na celo društvo, jer onda to ide na segment obrazovanja, ide na segment zdravstva, ide na novinarstvo, vidite šta je današnje novinarstvo, to je sramota uopšte za slobodno, pa da, za celu profesiju. Absolutno. Da, kada sagledavamo poziciju u kojoj se ljudi danas nalaze, ono što bi trebalo da imaju kao osnovno na umu u vezi sa tim zakonom o samoodržanju je zemlja. Zemlja i voda. Znači, to je ono što bi trebalo stalno da imaju na umu sada kada se sprema velika rasprodaja, odnosno poklanjanje i davanje, razdavanje Srbije, odnosno zemlje, voda je već... izvori su već dobrim delom i prodati, to bi trebalo da svaki čovek ima na umu, jer bez obzira gde, ono o čemu mi kao inforatnici govorimo, o agendi 21, o agendi 30, o tim planovima, da se ljudi smeste u te koncentracione logore za predviđene, nazvane ljudska staništa. Zaboravili su normalne ljudske stvari. Znate gde se to dešalo? Recimo, u toku Drugog svetskog rata, na primer, nekom je Gauleiteru bila važnija karijera nego činjenica da Nemačka gubi rat ili da dobije Reichsmarke. Kroz dve godine ni Reichsmarke, ni karijere, ništa mu nisu vredili, ali on je bežao od te istine. Tako i današnji naši ljudi nazovi intelektualci. Kako vi vidite tu budućnost uopšte? Našu? Mislim na budućnost univerziteta u Srbiji, jer vidimo sve se urušava. Univerziteti još uvek opstaju, zahvaljujući tome što školuju kadrove na naš račun za inostranstvo. I sad tu je velika razlika među fakultetima. Recimo, elektrotehnički fakultet još uvek radi stručno dobro na nivou reproduktivnom, ne na nivou kreacije. I tamo, kažem, imate kancelariju američkog udruženja inženjera koji direktno odabira kadrove. I janjičarenje na... Da, to je normalno. Zatim imate druga pijaca robova je Petnica u Valjevu, to je za ove mlađe. Treća pijaca robova je matematička gimnazija. Pa to je sve u stvari deca za odliv. Zašto? Jer oni dobijaju već obrazovanog čoveka kome treba još godinu dana da uđe u njihov sistem. U koga ne treba da ulažu ništa, da prošli. Plus kreativnog. Plus što to nisu obična deca, to je jako, jako probrana. Visok nivo ima. A kako vidite vi budućnost univerziteta u Srbiji, kada se i taj posao završi? Ja budućnost vidim u raspuštanju svih institucija srpskih, uključujući i vladu i parlament i sve. Znači, da ide od Ustavotvorne skupštine i Akademije nauka, moraju sve institucije da se kompletno urade od jezgra, od nule. Znači, da se primi pet akademika, ali pravih, da oni primi daljih pet, pa još pet. Isto da se uradi sa šefovima katedri, isto da se uradi sa ostalim institucijama, institutima i tako dalje. Pazite, metastazirao je sistem. Znači, nema hirurgije. Ja ne mogu da je, znate. A treba naći, međutim, naravno, hirurgija pomaže dotle dok vi možda nađete primarni kancer, pa to, pa onda citostatica. I to je prošlo. Sad mi imamo apsolutno izvor primarni kancer u svakoj, ali zaista u svakoj delatnosti ljudskoj ovde. To je neverovatno. Kad oni kažu, recimo, penzionerima se uzme novac, a niko ne kaže gde taj novac ide i tako dalje. Apsolutno nijedna reč. A s druge strane, evo, vojni sindikat se buni. Pazite, ovi kupuju kante od aviona u Rusiji u koje treba da ulažu pare, koje koštaju mnogo, a vojska štrajkuje zato što nema od čega da živi i odliva se.
Znači, to su došle, kako bih rekao, to je već kosmos. Kosmos počeo da sudara unutar same institucije različite vektore i to se počelo samo raspadati, kao evo, juče videli smo primer SNS, najvladajuće stranke. E, jezgro je puklo. Je li puklo jezgro? Šta je? Tako je demontirana i demokratska stranka. Na isti način. Na isti način sve velike partije u stvari se stavljaju pod kontrolu. Tako da sve mora da se obriše ko gumom, ništa, svi jednaki i onda iz početka obnova svih institucija, uključujući i društveno uređenje i granice, da se garantuju sve apsolutno, jer ovaj sistem je propao. Mislim. Ako se vratimo malo sada na jedan drugi plan, a to je opšte civilizacijski plan i njegovu istoriju, mi zaista vidimo da su uspostavljene strukture moći veoma davno i da je veoma žalosno što te istine nismo sagledavali, što čovečanstvo nije bilo u stanju da ih sagleda, što su one dugo funkcionisale u najvećoj tajnosti i time su oni stekli sada, rekla bih, jednu neverovatnu moć i zapravo su organizovale ovaj sistem da može da sprovodi ovakvu agendu koja ima za cilj da uništi čovečanstvo. Oni to probaju, međutim sad, i te linije moći su stratifikovane, tako da ova najdublja linija moći uviđa da će da se sudari sa zakonima kosmologije. Onda im ne vredi ni novac, ni moć, ni čipovanje, ni chemtraci, ne vredi ništa. Na osnovu čega to kažete, jer je to sada jako zanimljivo, i koja je to najdublja i najjača linija moći? Prvi javni, da kažem, izraz toga je bio vojni udar u Americi, koji zovemo, da kažem, pobjeda Donalda Trumpa, gdje je 2 miliona ljudi više glasalo za Hillary Clinton. Međutim, pošto vojska drži ceo sistem veza, oni su jednostavno to glasanje okrenuli u svoju korist. Vidi se da je Amerika potpuno podeljena. Imate samo 540 elektora koji u stvari odlučuju o predsjedniku. Prema tome, to je 540 ljudi. To se može kontrolisati. I zato su oni smislili taj dvodomni sistem, u stvari izbora, da ne moraju da zavise od naroda. Uostalom, to je rekao Čerčil. Kaže, politika je suviše važna delatnost da bi bila prepuštena narodu. Moramo mi tu da se dogovorimo. I to je, da kažem, i sad sprovedeno. Međutim, te stare linije moći, one hoće preokret civilizacije, jer šta oni vide, što svako može da vidi ako hoće, da je informatički sistem ujedinio ceo svet. Znači, mi moramo da idemo sad na jedan novi nivo, u stvari, uvida, naučne duhovnosti i shvatanja da etika mora da se uvede u nauku. Zašto? Zato što sredstva uništenja su takva da mi možemo 5000 puta da uništimo ovu malu planetu Zemlju. Znači, ako tu etika ne uđe ni u kakvu igru, ovo je kraj civilizacije. E, ako je kraj civilizacije, onda je potpuno svejedno što je neko vladao 3000 godina, onda je kraj te vlasti. Prema tome, neko je tu došao do svesti i mora da menja stvari. Ja vidim sada, u stvari, očekujem da se to isto desi u Rusiji. Jer, pazite, ova kamarila, u stvari, crkveno-tajkunska oko Putina, njoj se ne ide s vlasti. Oni moraju da imaju odgovor na Trumpa, ali ga nemaju. Oni rade sad pozicioni rat, ćute i polako pokušavaju da zadrže što imaju, a Evropa se ponaša kao muzej. Ovi komesari su kao kustosi. Nemojte dirati ovo, nemojte ovdje ništa. Jedna parazitska birokratija u Briselu, svi ljudi spavaju u Evropskom parlamentu, sve se prevodi, ne znam, na nekih 60 jezika i to je jedan haos koji prilično liči na bivšu SFRJ, ali bivša SFRJ je imala energiju s polja, odnosno bila je dotirana, a Evropa neće niti može biti dotirana. I sad treba Nemačka da plaća celu Evropu, to neće funkcionisati. A pritom Evropa ima jednu drugu pretnju, a to je najezda migranata. A to je sad... tek pitanje koje otvara sasvim drugačije buduće slike. Jeste, to je jedna fina agresija, vrlo lepa. Ali ako sagledamo prema dokumentima, stvari su veoma jasne. I Trump, u stvari, i njegova podrška Netanjahu i obratno, budžet koji je odobren Izraelu, planovi koji stoje iza rekompozicije Bliskog istoka, stvaranje Velikog Izraela, sve se to u stvari dešava. I migranti se iseljavaju iz onih famoznih zemalja o kojima je govorio američki general Clark i kada je rekao 7 zemalja za 5 godina. Ostali su Sirija i Iran.
I sada se događaju takođe veoma zanimljive stvari u Trumpovoj administraciji. Vidimo general Flynn je podneo ostavku, vidimo uticaj duboke države na tu odluku i sve je veoma u stvari još uvek neizvesno. Ali je jasno se ostvaruje taj jedan cilj geostrateški, stvaranje Velikog Izraela i zbog toga to iseljavanje je ogromno, naravno Rothschild preko svog frontmana Soroša, ogromne pare koje su tu uključeno, vidimo sramnu igru Amnesty International u vezi sa Sirijom, sada sa lažnim koncentracionim logorima i lažima koje su veoma provine. To smo videli u Bosni, da, isto to, da. Zašto se određuje da, zašto smo mi kao narod određeni za nestanak? Zašto je nama, zašto se prema nama ovako ponašaju? Zato da bismo došli do svesti i postali deo svetske vlasti. Isto se desilo, i to čak da predvodimo celu transformaciju čovečanstva u jedan novi sistem i novu civilizaciju, ja kažem to je zbog Tesle, Jevreji su to uradili zbog Mojsija i zbog Jehove, a mi ćemo raditi zbog Tesle i zbog jednog Boga koji nije opisan u postojećim religijama. E, to je Bog nauke. Jer i nauka je metoda religije. U stvari, shvatanje kosmoloških zakona i imitacija njih u laboratoriji i etika koja treba te zakone da iskoristi na dobrobit čovečanstva, a ne za destrukciju, za harmoniju, a ne za disharmoniju. E, srpski narod je prosto određen, to mogu da obrazlažem satima zašto, da jednostavno sprovede tu mentalnu matricu, a to je užasno teško. Užasno teško. I mi u stvari smo ti ne koji treba da nestanemo, koji treba da se osvestimo i da prevladamo. I ovo je u stvari po meni novi srpski svetski poredak, ali koga su Srbi najmanje svesni. Ja kad pričam sa Jevrima, njima je to jasno. Sa ozbiljnim Jevrima. Kad pričam sa Rusima, njima je totalno to jasno. Pa pogledajte, kod njih je Tesla iznad Staljina i Hitlera, iznad dakle istorijskih ličnosti i njihovih i onih s kojim da su oni ratovali, mislim, u najžešćim sukobi. Zašto? Zato što znaju da je Tesla poluga moći koja može da ujedini svet iz informatičke civilizacije koja je to beskrvno uradila u scijentističku. Dakle, da se duhovnost i etika dodaju nauci. Ja u to verujem i ja mislim da se to već u svetu sve više širi. I to je potpuno nezavisno od rase, nacije, sve. To je interkontinentalni jedan proces, samo naravno ogromne su sile kočenja i ogromno ljudi je protiv. A uz to ide i ovo što zovemo vinčanska kultura, ona je bila uklopljena u prirodu. I Tesla imao um koji radi kao priroda. To se potpuno slaže. Slaže se sa našom pravom arhimatricom, sa tim genom koji je ovde sačuvan. O čemu oni pričaju o nekim doseljavanjima koji sigurno nije bilo. Pa to sad već, mislim, i mnogo ljudi zna. Znači, to je taj spoj. Te osnovne genske matrice koja nas spaja s prirodom sa najmodernijim informatičkim društvom koje je dao naš čovjek, ja vam kažem, od 6 patenata za telekomunikacije, 4 su srpska. 2 Pupinova i 2 Tesla. Ne bi bilo ove civilizacije da izvučete te patente. O tom se radi. Tako da mi imamo razlog da nađemo taj novi put. I samo tako onda narod može da preživi. U savremenim uslovima. Znači, on ne treba da se bori protiv, nego da se bori za da bi mu svi drugi prišli. Ali nisu to naši ljudi još, da kažem, dovoljno shvatili, oni su očajanji. Da, to je problem što to nije doprlo do... Pozitivna da bude akcija. Da, da, to je fantastičan pogled i međutim to treba da nekako dođe do svesti ljudi, ali zato je ipak potreban jedan proces. I ja se samo bojim da ovaj drugi kontraproces koji se dešava ne bude brži. Sad to je malo i Božja volja. Jer mi sad imamo vrlo veliku opasnost od ovog džihada. To ja nikako ne bih zanemarila, jer njegovi kreatori, njegovi pomagači su se malo zaigrali tu i to se sada otrglo kontroli, a radi se o tome što Amerika nema više religiju, Evropa ne veruje, to su jedini verujući, oni su sad jedini koji veruju, istinski veruju. Znate, a kad vi imate nešto u što slepo verujete, vi se onda borite za to i ja se toga plašim. To će biti veliki problem u nekom nastupajućem vremenu. Međutim, ja verujem
evo, optimista sam da će to sve da se završi, ta borba na planu informatičke razmene energije ideja. Da, da ne dođe do ovog sporog, do ovog sporog ratovanja, to znači puškama, ovim zastarelim oružjem u stvari, nego informacijama, jer evo, to je sad upravo na taj način Trump došao u Americi. To je informatički vojni udar direktno u Americi koji je njega doveo na vlast, ali nije bilo ništa na ulici. Ovi drugi idu na ulici protiv Trumpa. Zašto? Zato što oni još uvek žive u tradicionalnim oblicima vojske, moći, ekonomije. Trump u ovom trenutku ima protiv sebe Hollywood, ima protiv sebe Wall Street, dakle taj zid u stvari od lažnog novca. Zanimljivo je kako Hollywood gubi tu bitku da. U sudaru sa Trumpom. Pa. A Trump se takođe koristi i to je jedan fenomen... Jer nije Trump svestan toga što radi. Modernim informacionim tehnologijama, znači Twitterom, pa. Najviše. Trump znači Twitter je postao... Da. Pa ne treba da pocenimo ipak svest Amerikanaca. Mi je vrlo često... Ne, ima da je zdravo jezgo u Americi, nije mrtva kako Amerika. Da ne, kako da ne. Mrtva. I to je kako upravo da to ne. Rusko jezgo u Americi. Ali zapravo, zapravo najgore je Golden State, zlatna država. Kalifornija je najgora. Pa to, da. To je najgora. Mi gledamo Trumpa kao nekog čovjeka od njegove volje, pa on sad nešto radi. Ne, po Hegelu, po fenomenologiji duha i Hegelove filozofije istorije. On je samo sredstvo istorijske nužnosti, nemam pojma šta radi. Nije bitno, ja njega gledam u stvari kao fenomen. I onda kad se nešto uplaši ili kad siđe na racionalni plan, e onda čekaj, pa ne možemo odmah sad sve saveznike da ostavimo na cedilu, ne možemo celu ciju da smenimo. To su ti strahovi koji se pojavljuju na ljudskom planu. Međutim, gledano kosmički, on će da rasturi to sve. Ja lično mislim da će Amerika da se cepa na delove. Da je to posledica ove cele stvari. Ja mislim, da. Što je vrlo dobro, jer u tom trenutku imate jedan bum privatne inicijative. Kad tako nemate jak centralni sistem, onda svi ljudi počinju nešto da stvaraju. Hoće da svoje želje manifestuju, hoće da ih postvare. I tu će Amerika, verujte, da doživi fantastičan procvat kad se Američka federacija razloži. Kad u stvari ide i to, a ovo nije moja pamet, pa to su Rusi rekli ima 15 godina. Napravili kompletnu analizu koju sam ja čitao, a to je to ezoterijsko-filozofsko jezgro vojne službe koje je iznad ovi crkveni, oni proriču starijeci u ovim isposnicama. A ovi ne, ovo su ljudi naučnog duha. Oni su totalno za Teslu. Vi ne možete da verujete, oni se kunu u Teslu. To mi ne znamo. Tesla bi nama otvorio sva moguća vrata, i američka, i ruska, kako ovo, Trumpova direktno. Nego naši od toga beže. To su malograđani. I kaže, zašto umire narod? Pa zbog nije svestan. Nije, on ne zna da je bolestan. Misli da je to ste dobro jako rekli. To su malograđani koji ne trpe nikoga i koji žele da oni budu paradigma najviše moguće realizacije života. Ma da, militantna malograđanska civilizacija, oni hoće da svi budemo malograđani, pa to ne može, pa tu imate dramu Maksima Gorko koja to odlično opisuje, malograđani, tako se i zove. Pa to ja vidim ovde na svakom koraku i vidim naravno dezorijentaciju dobrih ljudi koji nemaju dovoljno pameti da shvate situaciju, nego prosto reaguju na jednu neprihvatljivu stvarnost. Ili se povlače. To je još... Pa u pitanju je neka zakonitost koja deluje u sistem, jer sistem zapravo i mainstream, znači glavni tok ima ogromnu energiju, ulaže se. Deo kosmosa i deo planete, pa mi stalno mislimo da mi nešto sami. Ma čekajte, hajde da nema vazduha, šta bi bilo s našom civilizacijom? Samo da nestane atmosfera. Mi uopšte nismo svesni kako smo mi zavisni od geofizičkog sistema naše planete i od svih zakonitosti tog sistema. A to je, da kažem, i frekventno, i modularno, i kad se promeni klima, čovjek kaže vlaga, boli ga, to su neki mali simptomi, međutim u suštini mi smo totalno deo kosmičkih zakona i ako to nećemo da shvatimo umom koji nam je dat da bismo to shvatili, onda idemo u disharmoniju i to je onda samo povređivanje. Ja vidim jedan fenomen kada je u pitanju profesor Abramović, a to je da čini mi se niko u svim oblicima tog funkcionisanja mainstreama nema veći otpor prema vama, vašim idejama
i ne samo u okviru mainstreama, nego vidim da jednostavno na svakom koraku možemo sagledati jedan stepen neprihvatanja ili netrpeljivost. I ne, čak, to je pre netrpeljivost, da. Možda nerazumevanje i netrpeljivost. Da. Sad hoću da vas pitam ovo, to naravno nije slučaj, vidimo da ste veoma popularni u Hrvatskoj, što, pa da. Što može takođe da deluje na smanjenje vaše popularnosti, ali jeste popularni i ne samo tu, nego i ovako u svetskim razmerama. Kako vi objašnjavate ovo? To sad ima dva nivoa, znate šta, u Hrvatskoj oni mrze svoju vladu, ne srpsku. Prema tome, ako ja tamo nastupam sa Teslom na jednom višem nivou, to njima deluje kao spas. Ja primam svaki dan pisma iz Hrvatske, no nikakve veze s politikom, nego sa ljudskom situacijom i pokušajem da on razume zašto je tu uopšte živ i kako da postigne. A da li su to i ezoterijski krugovi, na kom su oni nivou, to, kada uporedite ovaj Srbiju i Hrvatsku? Ne, tu se stvara jedan novi svetski ezoterijski krug koji još nije formalno nastao, a to su Teslijanci. To se još uvijek prepoznaje po pismu, po vibraciji, po osmehu, po dobroti, po tački interesa za recimo slobodnu energiju. To vrlo čudno funkcioniš i to je nešto. Na čemu Srbi i Hrvati? Pa on je Srbin iz Hrvatske, Tesla. Mogu hladno da se sastanu, da naprave potpuno jednu novu elitu koja bi odbacila sve ove lažne elite koje su inostranstva razna. A da li je to Vesna moguće uraditi pre nego što se ipak raščisti pitanje logora u NDH i to po mom mišljenju nije moguće, zaista. Pre toga je potrebno raščistiti sve ove nejasnoće u istoriji koja nas prate, jer ako ne spoznamo ono što se dogodilo, kako možemo da idemo... A to moraju Hrvati da urade, to je njihov problem. Obaveza je naša da mi naše ljude obavestimo o tome šta se dešavalo, kako je to komunizam sve kontrolisao i kako smo došli u poziciju. A zašto nisu naši ljudi obavešteni? Zato što smo imali lažnu elitu, imamo akademiju kako imamo. To nije hrvatski problem, to je naš problem. Znači, rešimo mi prvo te ljude da ih razvlastimo, sve koji nisu obavestili. Zašto nisu obavestili? O tom se, a onda Hrvati da priznaju šta su radili, kažu jeste. I to je taj redosled. Ali imamo veliku kontrolu Srba i izuzetno uništavanje u vreme. Kada pogledamo taj komunistički period i njegove domete i ono što je on uradio, to je ipak uništavanje cele jedne klase koja je dala i ostavila izuzetno značajne domete. Ovde i u čitavom prostoru bivše Jugoslavije, kad pogledate recimo na Bledu, dvor kralja Aleksandra, on je sad pretvoren u hotel i sve ostalo što je preuzeto. I moja vikendica je ostala u Hrvatskoj. Prodao sam je za građevinsku vrednost. Ok, za dvor ne žalim, za vikendicu to je lična stvar. E, šalim se. Znate o čem se radi? Kralj Aleksandar prima predsednika Hrvatskog narodnog vijeća koji mu daje pismo 920. godine, u kome piše da bi se Hrvatska priključila kraljevini SHS. Pa kako se zove taj čovek koji daje kralju Aleksandru pismo? On se zove Ante, a preziva Pavelić. Ante Pavelić. Dakle, pazite to, to nije ovaj isti Ante Pavelić, nego je nađen čovek sa istim imenom i prezimenom koji nastavlja u stvari razaranje Hrvatske. Sad ja vas pitam, zašto kralj Aleksandar strelja Apisa koji je protiv ujedinjenja, ne sluša Vojvodu Mišića koji je protiv ujedinjenja, pa gde je tu srpska pamet? Nisu nas Hrvati natrali da se mi s njima ujedinimo, nego smo mi jedva dočekali. To su masonske linije i masonska politika i eto to je znači deo i to bih volela... Naravno, ne možemo o tome danas, ali veoma ozbiljna rasprava mora da postoji, jer je ipak spoznato delovanje svih tih tajnih društava koje ne deluju uopšte najbolje. Da, znate ko je bio predsjednik te lože glavne, Svetozar Ćorović, istoričar, koji je posle učio i malog kralja Petra, koji je Andrića, koji je Hrvata, majka moj Jevrejka, Andrić nema veze sa Srbijom. Otac moj Hrvat. E, da je, a na grobu je Andrićeve majke, ja vidio sliku, čovjek snimio, jevrejska zvezda. E, hoću da vam kažemo, i sad Andrić ulazi za svega dve godine direktno u Srpsko ministarstvo inostranih poslova, jer ga masoni protežiraju i znate sve dalje šta je bilo, sve do Nobelove nagrade. Pa čekajte, gde ali su Andrić bili... Ali Andrić praktično napušta Hrvatsku.
dolazi u Srbiju. Pa napusti i pustinica muslimane. Pa da, pa dobro, to je jedna svojevoljna odluka. Pa, ali treba posle videti kako je ta svojevoljna odluka delovala na našu srpsku istoriju, na našu svest, na našu književnost, na naš film, na našu kulturu. Pa potpuno negativno. U suštini negativno. Jer Andrić je šta? On je potpisnik Trojnog pakta. Andrić, isti Andrić. Kao književnik. Nije on samo bio književnik. Ali veoma kompleksna ličnost koja u stvari opisuje na u vreme kada je to bilo nemoguće, zapravo i dosta od toga, recimo u Omer Paši Latasu, može lako da se iščita Josip Broz Tito. To je Omer Paša Latas. Znači, moralo je da se igra na raznim nivoima da se tka i Andrić je to radio. Pa to ste evo vi samo videli i Andrić. Niko ne tome pa sva pa evo neka to. Pročitaju. To da je Ranković video. Neka bi pročitaju naši gledalci ponovno. Ne, sve u redu, neko ću ja kažem, mi se bavimo se drugima, a treba se bavimo sa mi treba da raščistimo s našim akademicima, da imamo akademike koji nisu strani igrači. I to je Vesnina rukavica. Koji nisu strani igrači, nego predstavljaju nas, da su naši igrači na nivou svesti koji nas uključuju u svetsku zajednicu, a moguće i iznad. Jer mi imamo tu antičku matricu mišljenja koja može da nadiđe sve predloge za ujedinjenje čovečanstva. I američki, i ruski, i kineski. I ko to hoće da uradi? Da li nas zato hoće da unište? Postoji neki razlog zbog koga je to. Hoće da unište Srbe. To je jasno kao, apsolutno je vidljivo. Zašto? Pa hoće da unište i Jevreje, pa jesu ih uništili. Da. I to su hteli. Da, ja hoću samo da se nadovežem na ovo. Da, zavisi, Jevreji su se sami spasli, niko, dobro, i Bog, da kažem to da. Ali i Srbi treba sami da se spasu, kako mislite? Pa, I Srbi kažu, Bog čuva Srbe. Pa, i što isto tačno. Da, da. Ali Jevreji imaju jednu drugu obavezu poslušnosti, utkanu nekako u sve ono što se dešava. Pa imaju pravoslavne crkvi poslušnost, pa ko sluša? Vladika Filaret, jel on sluša, nego su morali da ga rače. Pa mi treba u mnogo čemu da se ugledamo na Jevreje. Apsolutno. Pa da, uvijek treba da učimo. 2000 godina imamo istoriju njihovu. Ne imamo više vremena za učenje. Da, da, ali, dakle, problem je zaista u nama. Problem je u nama. Veliki deo tog problema, da ne kažem sada ceo problem je u nama. Pa ne sve, naravno. Ali veliki deo tog problema je u nama. U našem sagledavanju realnosti, u našem sagledavanju istine, u prepoznavanju. O tome se radi. To, da li će Hrvati jednog dana da priznaju Jasenovac, ovo ono... Ma priznaće, naravno. Ma to je potpuno u ovom trenutku nebitno. Mi treba da priznamo to Jasenovac. Mi treba da shvatimo ko su Jasenovačke žrtve. Pa molim vas lepo, Jasenovačke žrtve, pa to su srpski sveci. Pa svaka ona žrtva, to je srpski svetac. Zašto mi ne uvedemo ekskurzije da idemo, da kao što Jevreji rade, oni odlaze u Auschwitzu, sve ove logore nose zastave njihove i to je potpuno legitimno, ja to pozdravljam. Tako je. Zašto mi ne vodimo našu decu u Jasenovac svake godine na poklonjenje srpskim svecima? Jer to su srpski sveci. Pazite, Efraim Zurov, on napada Jevreje, odnosno vladu Netanjahua, što nisu pomenuli kad je bio ovaj Plenković, hrvatski predsjednik vlade u Izraelu, što nisu pomenuli Hrvate kao genocidni narod. Pa to oni tamo, svi koji u holokaustu su protiv Jevreja, to se zna po definiciji. E, pazite, to naprave Efraim Zurov. Ovde svi ćute, 155 akademika ćuti, a Viktor Novak, magnum crimen, veliki zločin, on je bio akademik, on je bio bibliotekar u Vatikanu, mason, ali pošten. On je ozbiljno shvatio masonski kodeks, da treba stvarno da bude moralan, a ne da kaže pokvaren. Dakle, on je bio naivni mason, Viktor Novak. E, i on je napisao knjigu koju naša akademija neće da izda. Pa čekajte, i otkud su nam sad Hrvati? Neće da distribuira, a drugi je platio i prevod i objavljivanje. Znači, akademija nije htela tu knjigu da distribuira. Pa nisu, a oni moraju da izdripe. Za koga onda oni rade i zbog čega se... Pa to smo već apsolvirali. Dakle, za koga institucije, urušene institucije jednog sistema, urušenog sistema, jel tako, kojim ne vladaju Srbi pre svega. Ne vladaju Srbi.
Znači, stvari u tome... Ne radio ni u selima. Stvari u tome da ljudi preuzmu stvari u svoje ruke. E, da vidimo pa da. Da ljudi prvo i prvo vaspitavaju svoju decu i da ih uče. Sigurno. Pa ne možete da dozvolite da vašu decu vaspitava škola ili ne znam, neko drugi... Ova preuzeta. Da ih uči škola. Ne. Naravno. Dajte vašoj deci, prenesite im znanje. To je to. E sad da se vratimo na univerzitet. Slobodni univerzitet je jedan, po meni, izvanredan model na koji možemo tako da proširimo, da se u njemu steknu sva relevantna znanja, uključujući svojevrsnu školu misterija. E sada... I prave istorije, vrlo važno. Prave istorije. E sada kada gledamo istoriju kretanja ideje o obrazovnom sistemu i modelu, mi dolazimo do pruskog modela kao modela škole za sluge savršenog, za poslušnost, i savremena škola se u stvari zasniva na tom modelu. Nauče vas malo čitate, pišete i onda vas gurnu da malo da računate i onda vas gurnu u svoje strogo kontrolisane tokove. U sistem. Da se to prati i tu istine nema. U tom sistemu. Naravno, pa da, njima treba ko će da održava, mislim, poredak i mašine za poredak. Da odrađuje posao. E, za to vreme, naravno, oni koji sebe smatruju elitom i pripadnicima tih duboke države kroz vekove, su čuvale tajna znanja i održavale univerzitete na osnovu tih tajnih znanja. I oni su sada... zapravo korisnici tih tajnih znanja, što možemo veoma dobro videti. Tako je, ali mi sad imamo priliku... Šta sada mi treba da uradimo? Evo vidite, mi sad imamo priliku zbog interneta. Znači, ja odavde, ne izlazeći iz sobe, mogu da komuniciram moju naučnu ideju sa čovekom iz ognjene zemlje, iz Australije. To nikad do sada nije bilo u istoriji čovečanstva, prvi put sad. A ovaj stari sistem, on ima strahovite te stepenice koje moraju mnogo da se plaćaju. Asistent, pa on mora da nosi burek profesoru dok ne doktorira, pa pitanje da li ima formacijsko mesto da bude docent, iako ima uslov. To je stravično, pa ko će da mu piše referat, pa ko će onda da piše primedbu. Hoću da kažem, taj sistem je potpuno zastareo u stvari. Dakle, tu treba da bude jedan sistem specijalnih škola, koje će jednostavno zbog opravke raznih, da kažem, tehničkih delova civilizacije za koje je potrebno znanje, ali i tu da provera bude znanja, a ne diplome. Jer diplome sve manje znače, to je strašno dokle se do... I titule. To smo utvrdili. I to je planski degradirano u novom svetskom poretku. Tako je. A nas to... Pa neka je degradirano. Pravo da vam kažem, idemo na slobodne škole, idemo na antičko-renesansne škole gde čovek koji ima ideju obraća se preko interneta milionima. Pa izvolite. Pa će naći 5 učenika od tih svih milionima, a treba mu samo jedan. Jedan pravi, ko Platon. Da ima samo Aristotela i ostaje 2000 godina. Cela stvar, evo dan danas se uči. I to je to. Tako da mislim da mi imamo tehničke mogućnosti koje prosto nisu shvaćene i iskorišćene u smislu slobode ljudi. Pazite, naši političari, ja slušam 2 godine, gledam dnevnik, mene to grdo zabavlja, to su nadrealističke emisije. U svakom dnevniku imate neku neverovatnu vest. E, oni, reč sloboda, su potpuno istisnuli iz rečnika. Vi ne možete ni od koga više. Ne znam, kad je Vučić spomenuo reč sloboda? Pa nikad. Ja ne znam, nijedan put. On to ne zna više šta je. Spomenuo je, Srbi neće ratovati, Srbi moraju promeniti. Sve može, samo sloboda ne može. Da. A šta to znači? To znači da je nama otvoren potpuno novi nivo rada na jednom višem stepenu duhovnosti koji mi prosto koristimo. E, slobodni univerzitet. Dakle, tu je moj prijatelj Goran Potkonja, koji je operski pevač, ali se za sve interesuje. Ima jedan stari auto, imamo jednu kameru i jedan kompjuter. I nas dvojica to radimo i sad ćemo dobiti pomoć od još jednog montažera i snimatelja. Dakle, jedna vrlo skromna logistika. Ali ja ću vam pokazati pisma iz Hrvatske, da kaže čovjek, pa kako mi nemamo slobodni univerzitet? Preko imate internet, pa kaže imamo, pa, a nemate ideju. Eto, o tom se radi. Oni hoće sad isto slobodan koji im vajde. Hoće da se ili priključi, pa o tom, znači imate ideju kom da odgovara svima. Ja sam stavio Slobodni univerzitet Srbije, zato što da smo ga osnovali u Kalkuti, bio bi Slobodni univerzitet Indije. Znači, ja ne mogu sa to, kažem, jer mi jedan rekao, jao, kad bi bio samo Slobodni univerzitet, on bi se odmah priključio. Rekao, znate šta, to je geografski pojam. Ja rekao, treba da znate da Srbin uopšte nije etnička odrednica, nego duhovna.
to kad reko budete shvatili, vi se svi priključite. To si dobro rekao. Pa da. To je duhovno, da, upravo u vezi Vinča. Pa je odlično. Vaš otac, profesor Radivoje Pešić, je zapravo napravio jednu formu takvog univerziteta slobodnog i da. Internacionalnog. I da. To zapravo ali je... bez ovih tehničkih uslova. Ne ima te uslova. Okupljenjima. Ljudi. Tada nije bilo, tada nije bilo ovoga, tako da mislim da bi bio vrlo zadovoljan da čuje ovu ideju koja može sada naravno da bude unapređena i da... To se nekoliko ljudi udruži, ceo svijetom se otvara. Da, sada, pošto će Vesna krenuti sa svojim slobodnim univerzitetom i u ovoj medijskoj sferi, znači na snazi naroda, to će izuzetno biti dragoceno za naš radio. Pa tebi hvala što si uopšte imala dovoljno poverenje u mene i ja sam se trudila zaista da, da to poverenje opravdam. U ove prethodne dve emisije sam dovela neke goste i posvetili smo naravno obe emisije prečutenoj istoriji i ja mislim da će i ta nova serija od marta koja bude krenula biti posvećena prečutanoj istoriji, jer zapravo odatle krećemo. Pa da, kad osvetlimo sve ono što je zatomljeno godinama i vekovima i milenijumima, onda se otvaraju zaista neki novi prostori i onda je moguć taj rad u slobodi zapravo. Da, i onda vi podstičete druge ljude da razmišljaju. Ja očekaj da vidim ja šta. Oni meni daju informaciju, a ne mogu ja da verujem tako tek informaciji, nego da ja shvatim. E, tu počinje to novo čovečanstvo da se raslojava u svesne i ove nesvesne kojima ne možemo ništa. Ja sam to već videla na primjeru recimo ovog 20-godišnjeg rada sa knjigama. Koliko sigur, su zapravo te knjige koje... koje smo objavili, promenili i uticale da se promeni stav prema nauci, prema istoriji, prema uopšte svim mogućim pitanjima koje su tretirali. Jer političari su već shvatili, evo, oni stalno tweetuju, vidite, recimo, te, ne znam, predsjednik Amerike tweetuje, te naši tweet, znači oni znaju koliki je to uticaj, prosto imaju taj, mislim, zbog struke. A intelektualci ne, on se zatvori u sobu i ona mu kaže, profesor, ma ne, izađi s tom svojom stručnom idejom, ti to najbolje što imaš da kažeš, pa to reci. Nemoj kao, pocenjuješ narod, ne, ja ovako pričam, a ja kad odem na univerzitet u kabinet, ja sam stručnjak. To je isto naivno, jedno zastarelo stanovište. Ma ne, nego potpuno, zašto? Da se nauka odvoji od države, da dođe do slobodne komunikacije naučnih ideja. Pa će biolozi da razgovaraju o vakcinama, mi ćemo da razgovaramo o biću, filozofi. O tom se radi, ali te će se grupe spontano formirati. To je na internetu čas posla. I moraju da shvate tu mogućnost. Nisu oni na nivou Tesle iz 1900-te, naši intelektualci, a i Boga mi dobar deo i svetski. On je znao 1900-te to svetski sistem, 12 tačaka, sve ovo što mi danas živimo, to je sve njegovo tehnološko nasljeđe i ideja. E, ovi nisu još ljudi shvatili te mogućnosti koje su fantastične. Onda političari postaju nebitni, šta? Šta će vam političar? Oni su već i sad bedne marionete koje se vide kao takve i ta promjena je u stvari takođe... Pa na nivou cirkuske igre, u stvari. Izbori su cirkuska igra. Pa da. Vesna, ovo me zanima, evo, pošto vidimo, ovo je jedan zanimljiv fenomen, da profesor Abramović je ovde iz tih akademskih krugova napadan i napadan iz brojnih drugih. Ali ne otvoreno, niko mi nije poslao pismo, da mu ja odgovorim, pa reci šta mi je. Niko otvoreno, tako. Ne otvoreno, pa to je... Kako ste vi... Ja sve otvoreno govorim, baš sve otvoreno. A eto, vidimo da je u stvari njegov prodor... na svim meridijanima i te kakav, mislim, izmaredan, jedini čovjek koji je održao predavanje na Lomonosovu uz prevod i to je izmaredan također pokazati. Evo ja sam sad u Zagrebu održao govor sledeći i posvetio to Vladimiru Paru, jedinom akademiku od 155 ima naših akademika, 160 hrvatskih redovnih, oni imaju pet više, a manji su za 3 miliona stanovnika. Ali smatruje se... Ba znate kakve budale su u Hrvatskoj akademiji. Slušajte, ima 315 ukupno akademike. Jedan jedini fizičar
je rekao, čekajte, pa Tesla je trebao da dobije 10 Nobelovih nagrada po onome šta je otkrio, kad, a ko je posle za to isto dobio Nobelovu nagradu, jednostavno dobivši ideju, ne samo ideju, nego i eksperiment. I to je jedini on rekao. Kod nas, vi nemate nijednog akademika koji se bavi Teslom. E, onda će naši da kažu, nama Hrvati uzimaju Teslu. Ma nemojte reći, pa dajte pet akademika ovde da govori o Tesli, o toj nauci. To se tako brani. Ne može se braniti nacionalisti, su dva nivoa. Imate nacionalni nivo, a onda imate nivo stručni, a onda iznad toga je filozofski nivo. A naročito ako imate neki aerodrom kome date naziv Nikola Tesla, a posle toga gledate kome ćete ga dati u koncesiju, da ubira sa njim. Da prodate Teslu, ovi prodaju sve živ. Da, potpuno. Gde je najgora skulptura Teslina, nažalost se nalazi ove drinke Radovanović, nalazi se na... To je kao da ste one, nekad su šuškavci bili u socijalističko vreme, ono što, kad je kiša pa se ogrnete, kao da ste na štanglu obesili šuškavac, to tako izgleda ta skulptura. Pa sa visokim postamentom, ne vidi se dobro, Tesla ne liči na sebe. Ljudi moji, a zašto ona dobila to? Pa Koštunicina prijateljica. Pa te to šta mi radim, pa nije Koštunica Hrvat, nego Srbi, nije ni Drinka Hrvat, nego Srbi. Najgori su, pazi, predsjednik vlade s jednim lošim vajarom se spregu i napravio najgori mogući spomenik jednom od najvažnijih ljudi danas, sveta. Jasno je da se radi o jednom izuzetno negativnoj selekciji. Htela sam da pitam tebe, Vesna, za profesora Radivoja Pešića, da li je on osjećao tu razliku u onome što je mogao i što mu je bilo omogućeno i domete koje je mogao da postavlja u Italiji, gde je zapravo i predavao u odnosu na ovu situaciju, i kako ti to objašnjaš, odnosno da li se može čitava ta stvar promeniti? Pa naravno da je osjećao, pa zbog toga je i otišao odavde, da bi mogao da radi na miru, ovde nije mogao ni da radi. Da. Naravno da je osjećao, nažalost, ono što je pogubno, ta se situacija, dakle, nije promenila od tada, jel' tako? Ima koliko godina? 40 i više godina je prošlo. Dakle, nije se ništa ni za pedalj promenilo, nego je, nažalost, bivalo sve gore i gore. Evo, sad smo pominjali. Danas isto ljudi koji žele ozbiljno da se bave naukom, koji ne pristaju na ovo, oni takođe su u nedoumici da li da ostanu, pa da se bore, pa da bivaju razapeti, da ostaju bez posla, bez sredstava, ili da odu. Omladina nam odlazi, to smo rekli. Naravno da je bio i tekako svestan toga i iz tog razloga je i otišao, kao što rekoh, ali ono što je važno, to je da je radeći na ovim stvarima, on stvarao mnoge kontakte širom sveta, imao svoje prijatelje, isto mišljenike, i to je to prožimanje koje, eto, i u doba kada nije bilo kompjutera, duhovno srodstvo, ne mora biti nacija. Postojali su kontakti među ljudima koji su kasnije opet među svojim mrežama širili ovu priču i sve ovo što na kraju krajeva mi danas možemo da baštinimo kao jednu, kako da kažem, kao jednu istoriju jednog otkrića, jedne sistematizacije koja je za nas tako bitna, a nažalost malo poznata. Mislim, kad to kažem, jako važna, ne samo zbog identiteta, nego zbog shvatanja toga ko smo mi. Tako je. Identitet je za druge. Ja identitet svojim postojanjem dokazujem, a ne legitimacijom i šta mi piše gde sam rođen. To nema veze. E, ali je vrlo bitno da shvatimo zašto smo mi neprilagodljivi. Mi ne možemo da stvorimo ni svoju državu, a ne možemo ni jednoj drugoj da se pokorimo. Jer je ovo rodovska zajednica, to je naša matrica. Zašto smo neprilagodljivi? A ovi koji sede po ustanovama, oni su vrlo prilagodljivi. Ne, oni su mutirali, mutirani. Da, oni kao mutanti prilagođavaju se svemu. Dakle, ostala sam dužna možda od prošli put kad smo razgovarali, a vezano je za Akademiju nauka, mogu da ti ispričam tu priču, vrlo je zanimljiva. Dakle, kako je samo jednom Akademija nauka pokušala da predstavi problem Vinčanskog pisma
To se dogodilo pre jedno 10 godina na jednom simpozijumu koji je održan u Novom Sadu. Dakle, Akademija nauka je održala simpozijum o Vinčanskom pismu u Novom Sadu. I tada su oni zaista pozvali sve, da kažemo, meritorne neke ljude koji su se ovim problemom bavili u prošlosti, a i sada. I tu je bio čak i Milton Vinč, koji je doktorirao na Vinčanskom pismu na Kaliforniji u LA-u kod Marie Gimbutas, tu je bio Harold Harman, mnogi su tu bili. Ali, šta je bio, da kažemo, finale svega toga? Dakle, u jednom momentu, pošto su svi ti, da kažemo, svetski stručnjaci za paleolingvistiku, za stara pisma, za stare jezike, decidno potvrdili postojanje pisma u dalekoj prošlosti, u Neolitu, u Vinči i tako dalje, znakove koji to potvrđuju, onda su naši članovi Srpske akademije nauka ushićeno skočili. Ja to mogu da svedočim jer sam bila prisutna oba dana održavanja tog simpozijuma, pa onda pričam iz prve ruke kako je to bilo, a i pisali smo o tome u NIN-u. Dakle, oni su skočili oduševljeno i rekli su, pa to je fantastično. Na neki način čini mi se da su hteli sebi da pripišu značaj tog otkrića, iako je to već učinjeno decenijama ranije, ali ono što je bitno, šta su hteli da proture tokom trajanja tog simpozijuma. Bila je zapravo namera da se Vinčansko pismo preimenuje u staroevropsko ili podunavsko pismo, čime bi se zapravo opet stvar sa epicentra, sa naše Vinče, dakle sa ovog lokaliteta koji je tu u Srbiji, kod Beograda, je li tako, preneo i bio tako... Pustilo niz Dunav. Preneo niz Dunav, jeste da se sva ta stvar relativizuje, da to može da bude Dunav izvire u Nemačkoj, pa može da bude i Nemačko, Podunavsko, tako može da bude i Nemačko, Crnomorsko. A još jedna ideja je bila da se preimenuje u staroevropsko, što je opet još šira područje. I onda su stavili taj predlog na glasanje. To je bilo krajnje licemerje. I svi su glasali da se Vinčansko pismo preimenuje, da više ne bude poznato kao Vinčansko, nego kao staroevropsko ili podunavsko. I šta je bilo sa tom? Licemerija, najstrašnije. Oni su to podržali, oni su svi listom glasali za tu ideju. Međutim, pošto je u nauci već ustanovljeno kao Vinčansko i tako se i održalo do danas. Da tu bedastoću sprovedu. Tu bedastoću nisu na svu sreću podržali, ali to je još jedan primer kako je akademija, Srpska akademija nauka, reagovala pre 10 godina na to. Pitanje je zašto naši ljudi, znači, sa titulama, mahom reaguju na ovaj neverovatno konformistički način, neverovatno samo uništiteljski način, srbomrzački način, znači sve što je... Pa to je ostalo od Turska, to je bakšiš. To je zade za bakšiš. Taj deo naroda... Da, da, vrlo moguće, ranijski mentalitet. Moralo je ostati, nekako biti... To je taj mentalitet. To je taj deo, ali nisu svi Srbi, vrlo mali broj nije takav, naravno. To su ti što beže, opet nije njih i tako malo. I onda su takvi pristajali iznutra, znači oni su... Meni je dobro, a Raja... I za Bečko-Berlinski kongres, i za Austrijsku istorijsku školu, znači sve je to bilo prihvatano. Pa da, to je, prosto kažem vam, to je jedna vrsta samoizdaje koja ide do tog trenutka da vam neko plati da izvršite samoubistvo. Eto, to je sad faza. To je bila samoizdaja i pod komunizmom i ranije, ako hoćete i pod kraljevinom, pa isto je to, izgubiti državu, boga za ništa. A napraviti države Sloveniji, Hrvatskoj, Bosni, Makedoniji i Kosovo, ko to radi? Koji narod to radi? I sad je taj narod kriv. Pa on je stvarno kriv, što nema svesti. Tako je, tako je. Zaista je kriv. Prema tome, školujte vašu decu u vašim kućama, u vašem porodičnom okruženju i nemojte da verujete ničemu što se servira. To je prva stepenica, a onda idemo dalje.
Pa onda idemo dalje. A Vinčansko pismo ne može da se izbriše zbog Leonarda da Vincija. To je tako lep naziv. A zna, ali nije slučaj. Pazite, srpski jezik je vrlo čudan. On nekad ima formu koja direktno označava suštinu pojma u nekom drugom jeziku. Kao recimo samuraj. Samuraj. Suština... I to je vrlo često. Vrlo često. To nije retko. To nije retko. Sad baš te kaže Vinča, pa asocijacija po zvuku je da Vinči. Međutim, šta? U vinčanskoj kulturi i u lepenskom vjeru, čak i to je uvod u vinčansku kulturu, šta imate? Pa imate zlatni presek. A šta je Da Vinčijev kod? Pa zlatni presek. Direktna veza. Ali opet po jednom vrlo čudnom, da kažem, sadržaju i formi jezika koji iz nekog razloga vam suštinu pojma govori. To je neobično. To je srpski jezik, ima tu osobinu, zaista. Jeste, zato što je stari jezik, zato što je drevni jezik. Pa očigledno da su ovi, i nije slučajno da je sanskrt i srpski imaju istu sintaksu, isti redosled reči. Nikako nije čudno, zato što možemo čak da postavimo pitanje koji proističe iz koga. Da, sad to je... Pa to je ta prava istorija koju treba se bavimo. Ali to je pitanje verovatno za neke nove istraživače koji će doći do tog odgovora, zaista. Sigurno. Sigurno. I preći ovi strani su objektivniji od naših stručnjaka. Ovi naši stručnjaci su za raspuštanje svi. Pa mi nemamo stručnjaka pre svega. Za bakšiš. Za bakšiš. Za bakšiš. Skandalozno. Pa da. Upravo to. Podizanje nivoa razumevanja i istine je zaista nešto što je najuzbudljivije što čovjek može da uradi. A to je spas. Samo tako se možemo spasiti. I to je put. Pa to je put. Ne, nema tu, znate, nego da prosto sednemo, pa ja vam ponovo govorim o Rusima pod komunizmom. To su bili kružoci mali u kvartiru, u stanu, sakupi se pet njih i rade. Ne poliba, politika ih ne zanima, oni beže od politike. Ako neko dođe u to društvo, pa oni naslute da pričaju, oni ga isključuju. Rade struke. Tako su radili fiziku, tako su radili recimo Kozirjeve, radili astronomiju, astrofiziku, tako je nastala književnost ruska izvan zvaničnih tokova, izvan zvaničnog, da kažem, udruženja književnika koji su dobijali platu da pišu recimo eseje o žetvi, da bi pobođali žetvu ako prošlogodišnja nije bila dobra. Pa pisali pesme, imate celu knjigu o tome Zlatno tele, Iljfa i Petrova, gde on kaže, evo sad moraju da se pomenu ove reči, klas je žita, onda ne znam, rumena jabuka, mislim, od Tosera. Tako da taj deo ljudi, taj srednji jedan deo po Gausovoj krivoj, to je onaj najveći, nažalost, imate najmanje ludaka, odnosno idiota i genija, a između ova sredina. Ok, ali je problem kad sredina militantno prevlada i hoće u stvari sada pre da uključi ludake nego ove pametne ljude. Jer mi smo logor koji je prerastu u logorsku ludnicu. Vi vidite sada da počinju ljudi sa dijagnozama da postaju društveni funkcioneri. To je ipak kraj te priče. Mislim, to neće moći. Mislim da će tu sad kosmički zakoni da deluju i da se to ipak preokrene. Zašto? Zato što smo mi vrlo važan narod u stvari u svetskim okvirima, jer se ovde bije bitka u stvari za nadkulturu, za nadpolitiku, za jedan novi oblik civilizacije koji bi imala u sebi tu naučnu savremenu etiku. To je vrlo važno zato što ona korespondira sa mladim stanovništvom. Pa ne možemo mi objašnjavati starcima, lepo je to u redu, Kosovo i sve bitka, ali to je nešto što ovde u mladom čoveku stvara, kako je rekao, neurološko opterećenje. On je hormonalno protiv toga. On hoće budućnost, on hoće onu ideju koja je njemu bliska. To je problem. Znači, tradicija ide u muzej, sve se to sređuje, tome služe institucije, ali u društvu ne može da preovlađuje zov tradicije. Mora da preovlađuje zov nove ideje koja čoveku svakodnevno donosi određeno mentalno i telesno zadovoljstvo. Telesno da takođe pominjem, jer je narod toliko osiromašio da ljudi više nemaju za osnovne životne namirnice. Radi se o milionima siromašnih u Srbiji. To je stravično. Eto, mnogo tema za naredne emisije, a vreme za ovo je isteklo. Zahvaljujem našim gostima, Vesna Pešić, vlasnici izdavačke kuće Pešić i sinovi, profesoru doktoru Velimiru Abramoviću, osnivaču Slobodnog univerziteta Srbije, tehnička režija, Aleksandra Arsović i Saša Ilić, ja sam Biljana Đorović i
Želim nam mnogo uspeha na infofrontu.